Priča o useljavanju Muzeja grada Beograda, a iseljavanju vojne štamparije iz grada u Resavsko, koje traje već 8 godina, ove 2014. mogla bi konačno dobiti svoj rasplet. Grad Beograd raspisaće do kraja godine konkurs za projekat rekonstrukcije zgrade, a do tada bi vojna štamparija koja deo prostora koristi trebalo da se iseli. Na papiru ovo je zgrada u kojoj bi trebalo da je stalna postavka Muzeja grada Beograda. U stvarnom životu, 8 godina nakon što je preuzet od Ministarstva odbrane, objekat je pod ključem, prazan i oronuo. U stvarnom životu, muzejska građa prestonice rasuta je po neadekvatnim depojima u 13 objekata na gotovo svim beogradskim opštinama. Za 110 godina koliko postoji, Muzej grada Beograda nikada ne imao svoj smeštaj, a stalna postavka zatvorena je pre skoro pola veka. Mi nemamo ni jedno mesto na kome možemo da se upoznamo i mi i stanovnici Beograda i svi oni koji dolaze u Beograd sa istorijom i kulturom ovog grada, a ovaj grad nije bilo koji grad nego prestonica ove zemlje, tako da mislim da je vrlo važno i da svako ko shvati koliko je ozbiljan ovaj zadatak i koji napravi bilo kakav korak ka njegovom rešavanju će obaviti vrlo važan posao. Te 2006. kada je Muzej grada od Ministarstva odbrane preuzeo objekat čijih se 8.500 kvadrata prostire od Nemanjene do Birčaninove, dogovor je, kaže direktorka muzeja, bio da se vojna štamparija koja koristi deo prostora iseli u narednih 6 meseci. Ove 2014. iako nam nije bilo dozvoljeno da je snimimo, možemo da posvedočimo da je štamparija i dalje tu. Pa vojna štamparija je nosila, da kažem, izrade svih štampanih promotivnih materijala u Ministarstvu odbrane i sa tog aspekta ima veoma veliku važnost za i Ministarstvo odbrane i za Vojsku Srbije. U konačnoj realizaciji ovog projekta do sada smo stigli, da kažem, pronalazimo u stvari pravo mesto gde ćemo izmestiti štampariju i opet kažem, spremni smo da ispunimo sve rokove koji pred nas budu postavljeni. A najnoviji rok do kog se na poslednjem sastanku predstavnika grada, ministarstva i muzeja došlo, vrlo je blizu. Gradski sekretar za kulturu opisao ga je kao konstruktivan dogovor na kome su sve strane pokazale dobru volju da se muzej, kako je rekao, kao Feniks konačno izdigne iz pepela. Napravili smo neki akcioni plan. Mislim da što se tiče ministarstva odbrane, takav je moj utisak, bar na osnovu onoga što sam čuo na tom sastanku, je da će ta stvar biti rešena u skladu sa okolnostima najkasnije za godinu dana. Ukoliko postoje sredstva za renoviranje te zgrade koja je namenjena Muzeju grada Beograda i ranije. Poslednjih godina život objekta u Resavskoj na kratko je udahnuo oktobarski salon, čiji je deo programa tu bio organizovan. Sve aktivnosti, međutim, obustavljene su posle obrušavanja fasade na trotoar i tek skoro kompletno je saniran krov, postavljeni oluci i zastakljeni svi prozori, čime je zgrada zaštićena od vlage. Kako kažu u Sekretarijatu za kulturu, tokom godine, kada se nakon novog kvartalnog finansiranja bude znalo kojim novcem se raspolaže, grad će raspisati konkurs za projekat rekonstrukcije zgrade, a u tom periodu i vojna štamparija trebalo bi da dobije novu adresu.